Zvali su me vaši ljudi da dođem ovde da snimim loši put prema groblju i prema crkvi. Aha. Pa od kad je tako, vidim i kroz selo je loše. Pa znate šta, to je kad su bili zadnji izbori, ovde je urađeno samo dotle. Do ovaj most. I onda su posle sledeći izbori kad su bili, malo zakrpiše i to je to, a put je, mislim, star više od 30 godina. Put je užas. Da. Naviše kolima za, na groblje se teško ide. Tamo ne ide se nikako ići. Ali sad. Hvala. Svaki komentar je suviše. Sve manje ljudi ima. Ma ljudi, evo ga, selo, 7 km, ja imam dole u prvomajske zgrade u Tijabari. Stan. Dole živim, ovde sam privremeno. Ne privremeno, dolazim stalno, ali 9 km je od moju zgradu do kuće. Biciklom za 20 minuta stigam. Tako je. Ja ljudi nema. Nema ljudi. Nema ljudi. Kako žaba be... nam sve. Da. Sve nam sve. Žaba. Kad nema ljudi. Kako beš ime i prezir? Boban Mladenović. Toplo, kako izdržavate? Mora se radi. Pa evo, sad sam došao. Žetva, vidim, još nije krenulo. Sad sam došao od njivu, to je... Ali sad, šta je tu, je navikli smo. Kako je žito? Pšenica? Pa znaš šta, od njive do njive. Od njive do njive. Od njive do njive. Ko je kako radio? Da. Ajde, hvala, kako beš ime i prezime? Mladenović Boban. Hvala, pa lepo, prijatno. Ajde, živo. To se priča. To su priče.